Na teritoriji mesne zajednice Prvonek, koja je veoma razuđena, živi 340 stanovnika. Akcija je organizovana na otvorenom, na prostoru kod brane Prvonek, gde su uslovi za ovakve aktivnosti itekako povoljni. Dolazak lekara i mogućnost konstantne zdravstvene nege veoma je obradovala meštene. Ja samo mogu da pohvalim da je ovo izvrstan, da ga nazovem, potez medicinskog centra i doktorke Ljilje i njenog tima, da je ovo dobro za ovaj narod. Kad bi ovo moglo da se nastavi, da se ova akcija nastavi i da bude stalno, da jednom sedmično dolazi lekar ovde sa medicinskom sestrom i da donose lekove sa apotekarkom i tako dalje. Možda vidite ovo iza nas, ovo su objekti ti koji su i dan danas stoje, nisu u funkciji, a mislim da su, može da se koriste od danas, od momenta, znači u takvom su stanju, napravljeni su lepo, novo, lepo izgleda, znači da se pusti to da radi, da dobijemo mesnu ambulantu, da bude ambulanta pustena, da lekar dolazi jednom ili dva put, kako je mogućnost da se dogovorimo sa njima. Ima ljudi ovde stari, imaju potrebe za lečenje, pa u sklopu toga može posle toga da bude lekar, pa ima i do porodice neke da ode, da obiđe neku porodicu, znači imamo te potrebe. 86-godišnji Prvislav Stojković je najstariji meštanin ove mesne zajednice. Sa suzama u očima zahvalio je na ovoj pažnji. Prema godine zadovoljna sam s rezultati. Pa ja ne bi mogo ništa da kažem. Ja mislim da mi treba samo, ne samo ja, nego svi mi da budemo zadovoljni i prezadovoljni sa ovom, uslugu što na nas pruža pomoć. Zato što smo mi daleko od grada, pa ne možda stignemo. A ovo je za nas odlično. Direktorka zdravstvenog centra, doktorka Ljiljana Antić, najavila je skoro opremanje ambulante koje odavno postoji u Prvoneku. Sa lekarima, specijalistima i medicinskim osobljem razgovarali su sa meštanima i dogovorili da nastave sa ovakvim pregledima jer su neophodni. Mogu da kažem da je prvi utisak sa dolaskom ovde jedan prelep utisak o predivnoj prirodi, o dobrim ljudima koji su se jako obradovali našem dolasku. I napravili smo dogovor da ove preventivne preglede radimo mesečno jedanput, dolasci specijalista da budu bar jednom mesečno, a imat ćemo redovan dolazak lekara opšte prakse jednom nedeljno. Imamo ovde prelepu ambulantu. Ono što treba da uradimo vrlo brzo je da je opremimo nameštajem i potrebnim aparatima i da krenemo sa radom. Prema ovoj ambulanti gravitira 340 stanovnika. Uglavnom, ono što sam primetila, da se radi o starijim ljudima kojima je teško da dođu do vranjske ambulante. Skoro svako od njih mi je to i rekao. Doktor Kantić je rekla da je u dogovoru sa meštanima zakazan veliki broj dijagnostičkih procedura u Vranju kako se oni ne bi mučili da dolaze. Telefonom će biti obavešteni o terminima. Dogovoreno je da ni po redovnu terapiju ne odlaze lično, kada ne moraju, već će to za njih činiti predsjednik mesne zajednice.